Rekao bih jedna jako lepa utakmica, borbena, neizvesna do samog kraja, ipak bodovi idu u Smederevo. Prvo čujem vaš komentar. Tako je, vrlo teško gostovanje ovde u Pirotu, veoma teško, utakmica je jako neizvesna do samog kraja. Evo vidjeli ste, imali smo rezultat, imali smo sve u svojim nogama, što se kaže, u nekim segmentima igrama smo pali u nekom momentu, oni su to iskoristili, došli su. Mnogi utakmice smo gubili do sada u baš ovakvim situacijama pred kraj, ovo nam se vratilo, krenula se ovog puta sreća na našu stranu. Nama mnogo važni bodovi u zoni ispadanja smo bili, sad nam ovo mnogo znači za nastavak sezone, da pokušamo, ako uspemo dalje, da pobedimo, da dokopamo se tog play-off, ušli u polufinale kupa. To nam nije bio toliki prioritet, ali na ovom delu polufinale stigao nam i novi trener, koji je krenuo da nam neku igru drugu malo ubacuje, to nas je sad malo isto poremetilo, ali kako na terenu pokazujemo, odlično nam igra za sad. Stekao sam utisak da ste malo posustali, da kondicije nema. Jeste, malo nam fali snage i rotacije, nisu nam tu dva igrača, kapiten Đorđević nam je falio na ovoj utakmici i Stepić, momak koji se povredio. Igrali smo i ovaj kup u sredu i kako se zove, tako da kondicija nam malo fali jer pripremni deo nam je bio malo skraćeniji i zbog toga. Očigledno da je rano voljstvo presudilo utakmicu. Jeste, bilo, pa ja mislim da je takva utakmica bila. To prvi postavljeno gol, mislim da će čuvati to do kraja, tako je ispalo ovaj put. Ekipa Pirota, odlična ekipa i mislim da zaslužuje da igra prvu ligu i dalje. Svu sreću i želim u daljem prvenstvu, a nama da probamo da osvojimo i dalje bodove do kraja, da pokušamo taj play-off da osvojimo jer nam je mesto gore.